Svi odazvali po prijavama. Nadam se da ćete biti zadovoljni, da će ulova biti. Vrućina jeste velika, ali ćemo izdržati, ima hladnog pića. Oko pravilnika, oko svih pitanja uvezano za samo takmičenje, gospodin Maguć će vas upoznat. On će reći što ima svoje, a vi pitajte što nije jasno. Želim vam ugodan boravak i dobar ribolov. Hvala. Sa pravilnikom ste svi upoznati, jel tako, svi ste pročitali, ja mislim da tu nema nekih nejasnoća. Sad sam dobio pozicija broj 5, za razliku od kako je do sada pecano, ima zaliv, znači sme da peca u zalivu. Na poziciji broj 14 je bovom označeno, dokle može, sektor je označen, dokle može da se peca. Što se tiče kola koja uđu više ne mogu do kraja takmičenja ili kompletna ekipa kada se bude pakovala mogu da izađu, inače ne mogu da izlaze više napolje. Posle 12? Posle 12, da. Sudije će moći kolima da raznose piće i ako bude još nešto trebalo po potrebi. U 19 časova se zatvara glavna kapija tako da nećete više moći ni do grada da odete. Pa što ja bežimo?
Piće. Piće i hrana će moći da se poručuju, ne kako je bilo do sada da se raznosi, ali će moći da, sudije će moći da donesu to, tu hranu, ko će da poruči u restoranu ili negdje, to je bezbeđeno, tako da. Svaka ekipa mora obavezno da ima određeni broj sakova, kao što ste vidjeli u pravilniku, antiseptik i obavezno dušek za odlaganje ribe. A to svi imaju. Ja nemam dušek. Dušek. Možemo da ga držimo u visu. Ima ovdje, ovdje. Duševi će moći da se koriste 1 euro, je li tako? 1 euro, nadoknada, koliko god puta želite. To više puta. Mislim, jedan euro jedno koristi, ali koliko želite. Sad ti pa si kupio. 2 euro mora da se pravi. Ima još neki. Ne znam se koliko ljudi uđe. U kuću trebalo bi susjedna ekipa da prisustuje. Nije obavezno, ali bi trebalo, znači da prisustuje susjedna ekipa na merenju. Naknadne reklamacije, znači neće se nikako uvažavati na kraju takmičenja. A tu ima nešto oko toga. Mi ćemo svaki put obavestiti da idemo na merenje. Što se mene tiče... Velika riba, amur, na primjer, šaram preko 20-20. Da, ne mora se odmah, ali bi trebalo te kapitalne ribe da se obavesti. Amur. Amur ili se vaga? Sve u sak, ja mislim. Pa kaže Miće da amur se planira. Mora u sak. Tanko, pa ne možemo da postignemo. Polira. Gdje nisu? Gdje nisu? Gdje nisu? Kaže, ne znamo, kaže, ovo je to brat, pađi koga je. Što se mene tiče, ima neki pitanja. Tu je tijeka, ti su. Može. Udice, ima. Kaže, mo kaže, ovo je tako. Ovo je tako. Ovo je tako. Vezano za tariranje vage. Da, šta? Da se tarira vage. Svaki put. Svaki put. Svima. To nikad nije rađeno. Pa broj riba. Šta neko dobije na svakom kilo? Gospodine, drugo i treće mjesto, 6 kilo. Da, da. Ako dođe kak tarira, meni ne tarira. Za sve će biti isto. A nije isto. Ne, za sve će biti isto. To je ostalo. Grazie.